Dobar dan, ja sam Naoki. Na ovom kanalu ja često pijem rakiju i predostavim rakija od tašta. I ja dosta razmem da je rakija srpski duf. Znači svaki put kada pijem rakija, sve više razmem da je rakija srpski duf. I danas ću da vam predostavim neka nova rakija od tasta. Znači ovo je rakija od jabuke i dunje. Rakija od jabuke i dunje. Ono što moj tast je pekao. I ja sam probao mnogo vrsta rakije u Srbiji. Na primjer, šljivovica, višnjevica. I rakija od kajšije, rakija od maline, rakija od kruške, i rakija od zobe i tako dalje. A da li ste ikad probali rakija od zobe? To mnogo dobro, zato vi morate da probate u Novom Đedoniku. Ali, ja nisam nikad probao rakija od mešanog voća. Rakija od mešanog voća. I isto tako, nisam nikad video rakiju od mešanog voća u prodavnici i supermarketu u Srbiji. Ali zašto rakija od nekoliko vrsta voća nije toliko popularna ili nije toliko česta u Srbiji? Ako neko zna, molim vas, kažite mi. E sad, da probam ovu rakiju. Ja mislim da više se osjeti dunja. Još jedna proba. Jako alkoholno. Ja mislim, jabuka je baš korisno voće. Naprimjer, i sokovi koje kupujem u prodavnici često imaju jabuka. Naprimjer, jabuka i višnja i ništa više. Ili jabuka i kajšije i ništa više. Jabuke i maline i ništa više. I tako dalje. Ja to uvijek kupim u prodavnici. Čiveri, još jedna. Ja mislim da ovu rakiju ne možete da kupite u prodavnici. Baš dobro. Ja mislim da jabuka i dunja je baš dobra kombinacija. I ja mislim da je prednost sera zato što možete da mešate voće za rakiju i da pijete i pravite rakiju od neobičnog voća kao zove, na primjer. Ali meni ovo super. Čuo sam da ima i rakija od kukuruza. To meni baš interesantno. Zato stvarno želim da probam. Ako ja mogu da nađem, hoću da predostavim sljedeći put na ovom kanalu. Rakija od kukuruze. Džiberi.